Znam da s nestrpljenjem očekujete film i nije to dobra praksa da direktori otvaraju festivale, to treba da čine umetnici i kreativci, oni koji stvaraju. Ali da ne bih izneverio uvaženog Đorđa Kaćanskog koji me je zamolio, reći ću nekoliko reči. Prvo da mi je čast da je večeras pred nama čovek koji večeras skreće ili u 3-4 ujutru za New York, za Ameriku, da sa filmom Enklava, koji osim što je humanitarna i autentična priča o ljudskosti, filantropiji i čovekoljublju, koja podsjeća da u 21. veku naši sunarodnici žive gore od divljih zveri u enklavama na Kosovu i Metohiji. Zato sam počastvovan što je autor jednog takvog filma večeras sa nama. Pogotovo što smo pre izvestog vremena imali prilike da čujemo od ljudi koji rukovode našim institucijama da treba da dignemo ruke od svega, da je sve izgubljeno, da je sve propalo, da nemamo više šta da tražimo na Kosovu i Metohiji. Danas ovo je 21. vek, a 21. vek je vek koji mnogo manje prepoznaje granice među državama i narodima, a mnogo više prepoznaje kulturni prostor. A onaj ko stvara i probija se ka vrhu, ka New Yorku i ka Oscaru kroz kulturni prostor, taj nikad nije izgubljen. I mi koji smo na čelu institucija koje predstavljaju državu, i umetnici, i stvaraoci, i oni koji kreiraju festivale, ne smeju nikada odustanu, nikada se predaju i nikada kažu gotovo je, izgubljeno je, sve je izgubljeno. Naprotiv, u biti je čoveka da se bori. Čast mi je što rukovodim ustanovom gde je tako ozbiljan i kvalitetan čovek koji upriličava festivale kao što je Đorđe Kaćanski i gde imamo situaciju da je krem evropskog filma i srpskog filma u narednih 20 dana u Kulturnom centru Novog Sada. Nekada su studenti, kada smo ono šetali protiv Slobodana Miloševića, govorili Beograd je svet, pa ću se ja podsjetiti tih dana i primenivši na aktualnu praksu reći Novi Sad je i Evropa i svet u narednih 25 dana, najpre zahvaljujući selektoru i uredniku Đorđu Kaćanskom uz skromnu podršku nas koji smo mu dali odrešene ruke. Kada bi u ovoj zemlji direktori, ministri, predsednici, šefovi dali odrešene ruke kreativnim ljudima, sigurno bismo živeli u mnogo srećnijem i uređenijem društvu. Tako da neka ovo bude primer da je više takvih kao što je Đorđe Kaćanski i dajmo im odrešene ruke, neka rade slobodno, bez zapreka, neka rade svoj posao.